Dobar dan svima, dobrodošli u šem video. U ovom videu ću vam predstaviti ampermetar i voltmetar jednosmjerne struje od 0 do 30 volti može onda izmeri. I ovaj je veoma kvalitetan, odnosno prethodni koji se ja kupim, jako dobar display. Morat ću oko malo samo da ga obrišem. E sada, znači uređeno je lepo, zaista staklo, obeleženi su gdje su volti, gdje su amperi. I dobijamo dva konektora uz ovo. Znači, ovaj bi trebalo tačnije da dođe ovdje. Samo da vidimo jesam li ga ubo, jesam. A da vidimo ovaj. On ide tu. I ovo je ugradni koji ćemo da stavimo u naš regulator za napon koji pravimo ovih dana. Znači, nemojte me držati za reč, ali bit će sigurno ovih dana. Bacit ću se sada na posao, počet ćemo danas da snimamo, a kad će stići, zaista ne znam. I za ovo ću vam ostaviti vama link, zato što su veoma dobri i kvalitetni, odnosno na one koje možete kupiti u Srbiji za nekih stotinak dinara, a zaista ne valju ništa. Ovaj sam platio 150 fazon. U stvari ne, bio je tačno 2. Bio je tačno 200 dinara, ali odličan, zaista. I preporučio bih ga svima koji imaju potrebu za takvim nečim ili prave neki voltage regulator kao ja. To bi bilo to, ja vam se zahvaljujem na pažnji, želim vam prijetan dan, a vi ostanite u druge videe na mom YouTube kanalu.